Savetovali su se sa tobom i ljudi oko njega i on se savetovao sa tobom da li dođe u Wolfsberger na pozajmicu. On prvo nije hteo, koliko se ja sećam, nešto jest, nije bio oduševljen idejom. Pa dobro, znaš šta, ideš iz Eintrachta, iz Frankfurta, i treba da dođeš u Wolfsberg. Ja sam savetovao da dođe zato što će igrati, a njemu su u tom momentu trebale igre. Tako za napadače, jako dobra liga, otvorena liga, igra se fudbal da svakog pobedi i samim tim on može da profitira kao što jeste, kao što je doveo svoju karijeru opet na viši nivo i opet je došao u žižu javnosti i imao je da bira gde će da ide. Mislim da je jako uspešno igrao tamo, postigao je preko 20 golova, što nije lako u ekipi kao što je Wolfsberg.